Hvala. Izvolite. Treneru, vi ste postavljali ovu stazu. Da. Ljudi kažu da je, to smo već rekli, jedna od najkvalitetnijih u Srbiji. To smo dobili komplimente i od prvog čoveka koji prati ovu trku. Ima tu još nekih detalja, ali jeste zadovoljni svim onim što ste do sada videli na trci? Pa u principu mi smo zadovoljni, prezadovoljni. Ali ipak postoji i bolje i može bolje. Može bolje uz više para, uz veću pažnju, veću brigu. Znači treba neko da nam pomogne oko održavanja staze. To nam je za sada najveći problem. Onda, što kažemo, rekviziti staze. Tu nam je dosta sad pomogla turistička organizacija. Obnovili smo skakonice, dropove, napravili smo novi kosi zid i to nam je sve turistička organizacija nam je izašla u susret i od svojih nekih sredstava je to finansirala i napravila. A uređenje staze, obeležavanje staze, to smo sve uradili naši sopstvenim sredstvima, naši članovi kluba. A ne može li malo da dođe, da li komunalac ili neko da malo između staze ovo malo okosi, da sakupi, da... Pa iskreno da vam kažem, nismo tražili takvu vrstu pomoći, jer ne znamo da li imaju oni vremena za to. Ima prigovor za sanitarni čvor, za... Da, da. To nam je najveći problem. Nemamo sanitarni čvor, nemamo vodu, struju pozajemljujemo od kampa... Da, četvrti kilovat. Četvrti kilovat od migranti gdje su. Tu pozajemljujemo struju, ljudi nam izlaze u susret. A i dozvoljavaju toaleta da se koristi, ali za žensku osobu. Reci mi kako naši takmičari, ovo su bile neke uvodne trke sa mlađom. Prva uvodna trka je bila deca, ono, promo trka da otvorimo trku. Da. To su naši takmičari, Pavle Ćirić je prvi ili drugi, ne znam tačno, drugi. A u reviljnoj trci Pavle je svo vreme bio drugi i nešto se desilo, gužva neka, ovo je bila i završio je peti. Dosite je završio, mislim da je osmi Dosite je završio. Sad su bili ovi mlađi kadeti? Mlađi, prvo su bili mlađi poletarci, pa su bili poletarci. Pa sad idu kadeti. Da. Jer imamo tu? Tu imamo Filipa Denčić. Dobro, neka treniraju, neka rade. Filipa imamo tu. Vreme je pred njima. Ima, oni neki potencijal je, treba s njim da se radi, da vežba, da... Treba da se ulaže u tu djecu, treba da se ulaže dosta i vremena i truda. Ono što je najvažnije poruka odavde, rekli su da... Još malo se ovo dotera, pa ćemo moći i balkanska takmičenja da pravim. Da izađemo van granicu. Pa može, svi nam to predlažu ostali klubovi, jer takav je nama teren da koristimo sve šumu. Nije kao u nekim gradovima, nemaju brda, nemaju šumu, nego koriste kej, stadion i tako nešto. Improvizuju bukvalno. I kažu da nemamo parking. Nema parking, to mora, tu smo preko puta četvrtog smo okosili koliko toliko da ljudi može. U planu je isto preko turističke da se jedan deo očisti, da se spremi parking. Hoće li dođe neko iz gradske uprave? Zvali smo, a sad hoće da dođe. Ne vidim ni medije još. Bratislav iz turističke treba da dođe kasnije, ima obaveze. Zvali smo iz opštine. Ko je došao, dobro došao. Da, dobro došao. Svakam čast. Mi se trudimo ovdje. Sigurno. Imate tu saradnike vaše, volontere, roditelje. Imamo roditelje od dece, tu su, pomažu nam. Onda radioamateri su došli sa svojim radiostanicama, sa svojim amaterima su postavljeni na... rizična mjesta gdje su skakonice, zbog pada, ne daj Bože, neko da padne, oni stanicama jave ko gde je pao, da brže reagujemo. DVD, dobrovoljno vatrogasno društvo je tu isto, hitna, a onda volonteri od GEA, kako se... Da. Ko? GEA volonteri. Aha, dobro, da. Onda ima izviđači. Ima dosta koji nam pomažu volonterski.
Sve najbolje. Hvala. Sve najbolje. Srećno. Hvala također.